Ovaj video je uspešno uploadovan uz pomoć SBB mreže. SBB. Pozdrav sve kiraši, danas nastavljamo meni lično omiljeni serijal na X kanalu. Vi ste mu dali ime, veličina nije bitna. Ajde ovako ne tupimo mnogo, da prvo odradimo kratku rekapitulaciju onoga što se desilo. A šta se desilo? Spakovali smo Dan Case, instalirali smo 3300X procesor, stavili smo ovu Noctuicu. U pitanju je NHL9A AM4. Cooler koji u potpunosti uspeva da ohladi 3300X čak i kada je blago overclockovan. E sad, umeđu vremenu su se desilo par stvari. Kao što sam pričao kroz sve serijale, došli smo do toga da jednostavno i ovo sve uvod u taj finalni build, taj finalni računar koji ćemo baciti u Dan Case. Šta smo ustanovili? Ustanovili smo da SSD ne može ni na jedan način da se ohladi ako stoji s ove strane i da je to najveća problematika. Grafička karta u Dan Case-u nikakav problem, bukvalno bilo koja do 300 mm i bitno je da bude samo ravno dva slota, grafička karta se bez problema hladi, ali procesor treba ohladiti jer meni lično 4 jezgra nisu dovoljna, super je za neki home theater PC, super je kao gaming mašina, ali meni treba nešto što može i da streamuje, nešto što može da jednostavno u produkcijskom, na produkcijskom nivou bude dobra stvar, i ova Noctua jednostavno nije dovoljno dobar cooler. E sad, šta ćemo mi da radimo? Pa danas ćemo pokazati gomilu neke stvari, ubacujemo u kratkim crtama novi cooler, u pitanju je ovaj cooler ovde, čije ime kompanije još uvijek ne mogu naučiti da izgovorim, jer su ga napisali pisanim slovima, valjda je Alpenhoch. Uglavnom, model coolera je mnogo bitniji. Black Ridge. I odgovara svim popularnim soketima, između ostalog i AM4. Rađen je u saradnji sa Denom, znači što je jako bitno. Dakle, ovo je cooler koji je pravljen za Dan Case. Pa ništa, ajde ovako, da krenemo od njega, da vam objasnim kakav je cooler u pitanju, o čemu se radi i šta ćemo danas sve da radimo. I verujte mi da onaj ko hoće sklopiti malu mašinu, danas će saznati gomilu dobrih stvari. To je kvalitetna informacija. Najbolje svetske termalne paste, padovi, tečni metali i hladnjaci za PC entuzijaste. Thermal Grizzly je zvanično stigao u Srbiju. Sekiraši, entuzijasti, šta čekate? Pravac VIP House ili naručite sa njihovog sajta viphouse.rs. U opisu imate link. Ok, šta je Black Ridge? Black Ridge je bukvalno cooler koji je napravljen sa idejom da se ubaci u Dan Case. Ovako izgleda Black Ridge. 6 heat pipe-ova, sjajno određena baza i po defaultu dolazi sa ventilatorom koji po meni nije sjajno rešenje. Da li je hladi dobro? Da, ali ideja je da napraviš mašinu gdje nema kompromisa, dakle i da hladi dobro i da pa i da bude tih. Međutim, kada pogledamo specifikaciju već ovde, od 800 do 2800 RPM-a ide, što nije mnogo za 92 mm, to je inače 92 puta 15, 15 mu je debljina. Gura 80,03 metara kubnih po času, što je pristojno, ali noise level mu je od 14, 14 nikada nisam video, do 37,6 decibela, ja bih rekao da ima čak i više. I na sve to je, pa kako bih rekao, boja zvuka tog ventilatora katastrofa. E sad, jeftin upgrade je, mislim nije jeftin, ali je dobar upgrade da ubacite ovu Noctua. U pitanju je NFA9X14, dakle 14 cm, ovaj je visok, ovaj je 15 i samo zamenite ovde, zašrafite. Cijela ideja ovog coolera je kad se ubaci u Dan Case, dakle sad zamislite da je ovde ako te cooler, da on praktično izbacuje topao vazduh van. Tako je i cooler pozicioniran, odnosno ventilator. E sad, šta je fazon sa ovom Noctuicom? Pre svega dolazi u crnoj boji, što je jako lepo, više ako to izgleda. Ali u specifikaciji njeno je samo da je pronađemo. Airflow kaže 57,5 metara kubnih. Skapirao sam da više ne treba da ovaj cooler ne reaguje, ne više, ja sam ovo, by the way, već probao, samo ovo radim opet zbog vas. Static pressure mu je dobar, međutim, svega 24 decibela na maksimalno beobrte do 2500 RPM-a. E sad, ono što je manje poznato kod Black Ridge-a je to što na njega može se montira 12-ica. Dakle, možda montirate 12 cm cooler koji je visok 15 mm. Malo pre sam rekao 15 cm, nije, za divizije cooler visok 15 cm. 15 mm, sad sam skapio da mi nešto smetalo, nisam znao šta je. Ali šta je onda problem? Ti ovde praktično možda staviš koliko god hoćeš visok RAM. Znači, vidiš, može RAM i ovolike bude. Ili jednostavno, da recimo sad ovo,
toliko visok RAM, ne smeta ništa cooleru. Međutim, kada budemo montirali Black Ridge, on se montira u ovom položaju, jednostavno visina coolera je takva, i zato je ovdje po defaultu stavljena 92, da možete staviti ovaj standardni RAM. Standardni RAM je, recimo, ova neka visina ili ova neka visina. Ali ajde ovako, znači, da bi vam bolje to objasnio, sad ću ja lepo da razmontiram ovaj cooler, pa ćete tačno skapirati o čemu pričam. Viš ako je to lepo uhvatilo kod ove noktuje, pogledaj. Ovo šrafio sam sve šrafove. Mora se udari kontra. Ne! Gledaj glupost, brate! Da li je realno? Da li je realno mi jako upalo? Stani! Na svu sreću, ova termalna pasta nije konduktivna, tako da nismo napravili neko sranje. Ako ste se ponadali vi, koji ste mislili da smo napravili neko sranje. Dobro, okej. Svako treba se skine pasta sa kulera. Kako je se zalepilo? Stavimo ovo ovdje. Lakše će biti ako skinemo i ovo odložimo ovako ovdje. Ono sam i čačkalicu. A ja zbog čega čačkalicu sam odmah vidio što se desilo. Ha, vidi kako se uvuklo, brate. Jel realno? Neverovatne su ove termalne paste, brate. To uđe svugde. Znaš kao, ustaneš i kao, o, ne mogu da vjerujem ni ova termalna pasta, ono gaće. O, ne mogu da vjerujem ni ovdje, znači, onda, o, termalna pasta. O, vidi, znaš kao, evo je termalna pasta. Ne može ovo, brate, mili. Okej, okay, jedva se izborismo sa pastom. E sad, vidiš, procesor, cooler i sve jasno. I ti sad staviš recimo ovu memoriju, ne ide ovako, stavit ćemo samo jedan štap i ne treba nam više da biste shvatili suštinu, i staviš ovaj cooler, ovako montiraš ga, i vidiš u kom si problemu. Jednostavno, cooler ne može da nalegne ovdje, ne zbog toga što udara ovdje u memoriju, nije to problematično, problematično je što nema dovoljnu visinu. Sad ti ako staviš manju visinu, izvadimo tu memoriju, stavimo ovaj, recimo, mada i ovaj moj budžicu gore, najbolji su oni koji nemaju još te ovdje budžu. Recimo, ovdje bez problema može da se uglavi Fury neki. Ovdje sad kad bi došao cooler, situacija je malo bolja, ali dalje ne ostvaruje kontakt zbog ovog ventilatora. E, sa tim u vezi, dolazimo do najbolje stvari ikada, a to je VLP memorija. Šta je VLP? Nebitno je da li je DDR1, DDR2, 3, 4. To je skraćeno od Very Low Profile Memory. Ovo je DDR4 koji po defaultu radi na 2666 MHz. U pitanju je štap od 8 GB. Nema pretjerano zategnute latencije. To je mana ovih modula. Mada vidi kolika mu je visina. Stavit ćemo odmah drugi. Ali da vas odmah obradujem, na 1.35 V sa ovim procesorom sam uspio da izvučem 3600 MHz stabilno. Cel 20 do duše, ali prihvatam na taj to kompromis jer dobijam mnogo bolje hlađenje. I sada kada montirate hladnjak, viš kad to nalaže na procesor, apsolutno nema nigde problema. E sad, konkretno kod ove matične ploče bi, vidit ćete sad najbolje iz ovog ugla ovde, pošto ovako bi došao bukvalno cooler, bi udarao u prvi modul s ovim ventilatorom. A ne možemo da ga montiramo gore u DN case-u i imamo problem. Međutim, fazon je što možemo stavimo sad 12-icu celom dužinom, a to je ovaj ovde ventilator. Isto Noctua, samo Noctua ima takve rješenja. Najbolje svega što je u potpunosti crn. Ovo je ozbiljen ventilator, veoma tih ventilator i najbolje od svega 15 mm. E, to ćemo sad uradimo. Tu sad praktično kreće naša priča, ovo sve do sada je bio uvod. Sad se bacamo na akciju. Ne može ovako, mora manji Schrödinger. I ovdje lako možda stavite onu devetku Noctuinu, sad skidamo njegov originalni za koji sam vam rekao da baš nisam zadovoljan kakav je. Jednostavno nije dobro rešen iz perspektive što se vidi po samom ventilatoru, koliko je, pa kako je dizajniran. Ovo je sve što dolazi u kutiji od coolera, dakle sva živa kačenja, koristi se AMD-ov bracket,
da biste montirali, odložit ćemo to sa strane. I u paketu dolaze dve vrste nosača za ventilatore. Ovi duži, da se tako izuzimo, i ovi kraći. E sad, šta je fazon kod kraćih ventilatora? Dakle, ideja je da stavimo ventilator ovde i onda celom lužinom kroz celo telo, kroz sva rebra duva, što je samo po sebi sjajno i napravit će mnogo bolje performanse. Zapravo, da sa ovim ventilatorom dobijate savršen miks temperatura i buke. Ovaj ventilator se bukvalno ne čuje. Sa njegove specifikacije 1800 RPM-a, znači dotle ide, 94 airflow gura, to je metara kubnih po satu, dakle više nego ona original 92-ka i svega 24 decibela ako ide na 1800 RPM-a, ali verujte mi, reći da možda ga stavite nekih 1200, 1300 i nećete čuti ventilator. Neko ko je hardcore u tome će ga primetiti, ali to samo kasnije noći satim ovako jako, jako tiha mašina. Sviđa mi se ovaj moment što možeš da jednostavno ventilator otkačiš ovde, ovaj ekstenderima. Jednostavna je montaža. Praktično on ovde žice upadnu u ova ležišta i kad tu upadnu sa ove strane se gurnu da se praktično udari kontra. Samo mora da upadne tačno gde treba. Ok, montirali smo s jedne strane i sad ćemo to isto da ponovimo sa druge strane. Viš, i tako je montiran ventilator. Međutim, ovde imamo ove žice ovako koje vire, sa donje strane isto imamo praktično žicu. Da li će to u našem setupu da bude problematično, pa možemo jednostavno da opet probamo. I neće biti problematično. Zduše RAM malo dodiruje, tj. Žice malo dodiruju memoriju, ali to nije problem. Ali ja svakako hoću da vam prodam jednu foru koju možda koristite na bilo kom cooleru ukoliko nemate ove žice, a imate ovaj sistem kačenja ventilatora. To je slično ovome. Sada ćete se oduševiti, stari poznavaoci hardvera znaju za ovu foru odavno. Dakle, ove vezice su iz raja izašle, to odmah mogu da kažem. I kako sve funkcioniše, gurneš jednu vezicu ovako, kroz cooler pustiš je da prođe sa gornje strane. I onda uzmeš drugu vezicu, samo spustiš ovako dole. Sad gde su mi, ok, možemo i sa, ne znam, tražim sečice ovih. Ajde, to ćemo posle, ne mora sada. Opet to isto urodiš ovde, gurnaš, pustiš da prirodno prođe, gurnaš isto, pustiš da prođe i gurnaš, pustiš da prođe. E sad, kad si s ove strane zategao, samo uzmeš tiste vezice. S ove strane i vratno sad u momentu već kapirate šta radim. I ovo naravno možeš sa malo većim vezicama na bilo kom cooleru. Prednost ovoga je krajnje jednostavna. Prvo, ne mora da imaš originalne ove montažu. Drugo, ovo ćemo da zategnem ovako. Staviš ovako, iscentriraš. Pritisneš, to zatrineš, i šta sada? Pa ništa, krajnje jednostavno. Te ventilator bukvalno nema gde. A šta smo time dobili? Pa ono malo pre što se događalo se sada praktično ne događa, vidiš. Sada ništa ne dodiruje, nemaš tih žica, ništa. E sad, montaža ovoga kulera, krajnje jednostavna. Tu sad na red dolazi ovo, samo da imamo koje su od AMD-a. Da, naravno da su duže od AMD-a. To se montira ovako ovde. I ovako ovde. Tu koristimo ove šrafove ovde, ovo su oni koji dolaze posle od pozadi, da prostite. A ovi, kako su zabili sve ovo, nema to Nemac kad uradi German Engineering. Znaš onako, oni su napravili to, brate, od toga brand. Mi smo Nemci, okej. I mi šta radimo? Pa mi jednostavno radimo najbolje stvari. Sad ovaj cooler malo ćemo morati da ga rotiramo drugačije. Inače, ako me pitate gde sam kupio ovaj cooler, Black Ridge, našao sam ga na kupujem prodajem, zapravo našao sam dva pre nekih mjesec dana. I istog momenta sam kupio oba, svaki koštao po 45 evra. S obzirom na to da kod nas ih niko ne uvozi i ne može da ih nađe, to mi je bilo jedin način da ih kupim. I prosto nevjerojatno da sam na dva mjesta čak našao taj cooler na kupujem prodajem. Čak mi je nevjerojatno i da sam i Den Case našao na kupujem prodajem. Tako da je to nevjerovatan moment, ali eto viš. Valjda je tako telo trebalo da bude. Kao termalnu pastu, ona sad postaje veći default. Koristimo Thermal Grizzly. Definitivno prave mnogo kvalitetne termalne paste. Uskoro test poređenja sa NTH2. Samo je jedina mana ove termalne paste po meni način na koji se nanosi, jer nestvarno je gusta. Pod toga su i dobre termalne karakteristike, ali jednostavno rečeno teško se nanosi i to smara. Sad namjerno neću da po ivicama ovde nanesem, da ne mislite da sam to zaboravio da uradim, jer videli ste malo pre, već sam učio prilike koliko treba se nanese termalne paste.
pustit ćemo da, da, što bi se reklo, priroda odradi sve sama i da se to samo rasporedi po procesoru, kad budemo pritisnuli kooler. Skidamo zaštitni film ovde. Finalna obrada je, ovog kulera je fina. E sada, opet ćemo da test opet. Za vas koji prvi put gledate, koristimo termalni medicinski benzin za čišćenje svega. I medicinski benzin to najbolje odradi. Stvarno je baza dobro odrađena, s tim što koristimo u kombinaciji sa alkoholom, medicinski benzin sadrži jako malo masnoće. Jako, jako malo. Poprilično je čist. Ali kad ovako prođemo sa alkoholom, pa kad sad na to sve prođemo i sa toalet papirom, bukvalno kad ovako guram toalet papir, osjećam kako škripi, koliko je ispod očišćeno i sređeno. A baza je zaista dobra. I kuler ćemo montirati ovako. Je li još bolje? Ovako. Ovako neko upad, da li ćemo moći tako da ga montiramo više? Ovo mislim, smeta mi i Wi-Fi modul. Da, smeta i Wi-Fi modul i možda bi mogu da, samo mi žao da sam štetim ventilator, da bukvalno isečem ventilator ovde ovako, kockicu, i upalo bi ovde. Upalo bi ovde, ako ga montiramo ovako, onda ovde ispada. Da, mora da se moduje ventilator, mora da sečem ventilator. Ili, za potrebe sad snimanja, ajde, nije to toliko problematično, još kako je termalna pasta ostaje sa druge strane i ne glizi nigde. Skinem ovaj Wi-Fi, da bez toga mogu da živim. Svako kuračko mora bišu na zanimljivu sa termalne karakteristike. A još, to se sad izvuče. Tako da je bitno se pazi, kod svega je bitno se pazi. I sada će to stati bez problema, da, sam ovo sam krenuo da radim. Ovaj višak ćemo da nanesemo ovde ovako na... Sada tu više nema blokade, žako upada tačno. A da pogledat će poslije ovaj Wi-Fi modul, on je sad šildovan, ali da li to može da se sredi? Nebitno je. Standardno po dijagonali, e sad možda koristite i backplate, samo vam trebaju šrafovi koji su pa isto ovog promjera ko ovde, da bi prošli kroz sve ovo i onda će sve biti čvršće. Ali ok, odlučio sam da koristim ovo, rekao sam bio u klipu da se koristi ovo po defaultu, ali ne koristi se ovo po defaultu. To je, shvatio sam da sam praktično napravio mod, ali nisam to prijavio, tako da možete, samo bitno da odgovara glava i da normalno izračunate ovu debljinu. Napisat ću dole gde sam ja nabio tačno te šrafove. To je to, i onda se ovde ubode onaj slot, lepo sakrije i nema bukvalno nigde problema. I dobismo 95 W hladnjak bez ikakih problema, koji naravno možda koristite kako god vi poželite. U prevodu može 3900X 12 izgara bez problema ovde ukoliko je Thunderboltovi podesi sve kako treba. Ok, sekiraši, to je to u sljedećoj epizodi, detaljno kakve su temperature, kako se ponaša sve u praksi, jedva čekam da probam, a verujem da i vi jedva čekam da vidite. Vidimo se uskoro, ostanite mi još 3, ćao se!